E, pravo je vreme da se ode na neku plažu, a kako sačuvati uspomene sa godišnjeg odmora i posete nekoj lepoj letnjoj destinaciji? Neretko se dešava da su kamenčići i školjkice pronađeni na plaži, posebno čuvani na polici u nečijoj sobi. Upravo u poslednjih nekoliko godina sve popularnije je umetnost kreiranja slika od kamenčića. Kako se one prave, pitamo Nevenu Ćirković. Nevena, koliko je kamenčića potrebno za jednu sliku? Prvo, dobro jutro, koleginice, i od mene. Mnogo kamenčića je potrebno da bi se kreirala jedna slika i jedno malo umetničko delo. Inače, ukoliko niste znali, ukoliko gledalici nisu znali, ova umetnost se zove Pebble Art, ili ti umetnost od kamenčića, izuzetno je popularna u Engleskoj, Škotskoj i Irskoj. Više o ovoj umetnosti i više o tome kako nastaje jedna slika kazat će nam Branka. Branka, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Kažite nam za početak prvo, gde ste vi uopšte saznali i kako ste se informisali kada je reč o ovoj umetnosti? Pa ja sam neko ko inače prihvata izazove i neko koga pokreću zapravo izazovi. I kad sam prvo tu neku sličicu od kamenčića videla na Instagramu, meni je to bilo nešto kao wow, znači ovo kod nas nema, ovo mi ne radimo, ovo je priča za mene. Pri to moram da kažem da možda i najveću motivaciju i vetar u leđa dobijam od svoje sestričine koja živi i radi u Nemačkoj i koja se već godinama bavi ovom umetnošću. Meni je to, kažem, bio izazov. I prva slika je nastala upravo na moru kad sam odlučila da poklonim nešto, da odnesem zapravo poklon i da to ne bude magnet, da to ne bude serijski odrađeni suvenir, da to ne bude nešto, da bude lično moje, zapravo mojih ruku delo. Koliko vam je tada bilo vremena? To za tih 10 dana koliko ste bili na moru da napravite taj suvenir i tu sliku ili je trebalo više? Pa ne, to kad postoji inspiracija i kad sam ja spremna za to, to ne traje dugo. Zapravo najduže traje izbor tih kamenčića jer ukoliko se ne pogodi veličina, oblik, ako se ne namesti upravo onako kako treba da stoji, slika se ne pokazuje. Znači, prosto ne može da nastane. S obzirom na to da ne živimo na moru, gde vi pronalazite te kamenčiće koji su vam potrebni? Ja ih pronalazim upravo na moru i dolazim sa svakog letovanja i imam i neke prijatelje, vrlo često se javljaju sa željom da, naravno, ljudi kojima se to jako dopada, onda oni meni tako donesu, oni iskupljaju, mislim, nešto mogu da iskoristim, nešto ne mogu, jer to moraju biti kamenčići koji su pljosnati, koji prosto po obliku, znam da će mi možda negde koristiti, ali svakako svima hvala i to mene jako dirne, onako, mislim, to mi je dokaz zapravo da se to njima stvarno dopada, mislim, da je to nešto lepo i da ja ovo ne radim džabe. Mislim, svakako nije džabe jer se meni dopada, ali... Vi to volite da radite. Da ne bude samo da pričamo o tome, doneli ste nam, odabrali ste od tih kamenčića koje vi imate, doneli ste da nam pokažete kako izgleda sklapanje jedne slike i vi ćete sada nama da pokažete šta ćete da sklopite, kako će da izgleda to. Pa, s obzirom da opet pričamo o moru, o kamenčićima, i evo tu je i morsko staklo koje moram da pomenem, jer svaki put kad ga pronađem, to mi je onako posebno... Znači, morska stakla donosite, odnosno staklo koje je u suštini od trenja kamenja se zaoblilo. More ga izbrusi i onda je to meni onako baš sjajno. Ovo je, evo, izabrani kamenčići, ali verujte mi da mi je trebalo puno vremena da ih ja kod kuće pronađem u onoj količini svega što imam, ali evo za ovu priliku jedan morski motiv. Jedan svetionik. Evo ovako, jedan svetionik. Ovde gde su momak i devojka, recimo, i gde je srce, možete li da uzmete, s obzirom na to da se tu nalazi još jedan materijal, je li tako? Tu je pesak. Jeste, ovde je i pesak sa neke od plaža, moguće da je bio zakintos ili ne znam šta. I sad kad ga pominjem, to sam htjela da kažem, uvek kad... Ako neko i želi da pokloni ove slike, onda može... Samo ćemo ovako krenuti prema... Da, može slobodno da kaže, da napravi priču prosto. Ne samo to što sam ja pokušala od hladnog kamena da napravim i izazovem jednu toplu emociju. Zapravo je to i bio najveći izazov. Kamen kao kamen je hladan, ali ako ga
sklopimo tako da on nešto u vama izazove toplo emotiva kojom se to dopada, onda sam ja uspela. Ovdje imamo malo pjeska i, i kažem da li je sa Zakintosa, Skijatosa, negde iz Grčke, negde iz Turske. Znači svaki ovaj kamenčić, nijedan nije prošvercovan, moram da naglasim, sa nekog našeg... neke naše reke, jezera. Jeste, znači nešvercovan, zaista su svi doneti s mora i svi su okupani morem i suncem. Da li vam je onda more inspiracija? I te emocije koje ste upravo rekli. Pa ne samo more, mislim, inspiracija i motivi su potpuno različiti. Mogu da odgovore na svaku moguću temu. Ovdje ono što vidimo od dekorativnih stvari, znači i sa puno morskog stakla, to su ove žardinjerice i ovo cveće. Znači nešto neutralno za svaki interijer. Imamo za par, imamo... za gospođe koje vole da šetaju kuce, mislim, za ljubitelje maca kuce, za porodicu, ovdje su porodica sa jednim detetom. Tako je, znači može da odgovori na bilo koju temu. Kažite nam kada je reč o završnici fotografije, odnosno slike, da li se to lepi nekim običnim lepkom ili je poseban materijal kako bi to sačuvalo ovaj oblik? Lepak je univerzalni i pokazao se jako dobro i sve to funkcioniše. A ovo što vidite je jedna verzija tih mojih slika, ali ono na što sam ja posebno ponosna, što zapravo volim da radim, to ću vam pokazati. Hajde, pokažite nam. Jedan gotov proizvod u malo drugačijem izdanju. Znači, kažite nam, ajde, dok otvarate, kažite nam šta će gledaoci imati prilike da vidi. Isto je slika od kamenčića, ali je upakovano, upakovano je tako da ne mogu da ga otvorim sad. Hoćete da vam asistiram, da pokušamo? Evo ga. Uspeli ste. Isto je od kamenčića? Da, od kamenčića. Ali po čemu se razlikuje? Razlikuje se po tome što je uramljena u jedan duboki beli ram koji onako baš daje jednu notu elegancije svakom prostoru. I to je ono što se meni dopada. Duh mora prenosimo u ravnicu, da tako kažemo, a ovdje ćemo vidjeti isto jedan, recimo, zaljubljeni par, je li tako, na klupi? Može biti zaljubljeni par, znači poklon, u svakom slučaju poklon za parove, poklon za prijatelje, roditelje, za, mislim, vrlo, vrlo univerzalno, ali čini mi se da onako u ovom izdanju deluje mnogo, mnogo elegantnije. Branka, hvala vam puno. Zaista deluje ova umetnost inspirativna da svi kada sada, ove godine, odemo na more, prikupimo nekoliko kamenčića i pokušamo da napravimo neke slične ovakve ramove za uspomene nama, dragim ljudima. Pa, koleginice, ukoliko niste bile na moru do sada, eto ideje, kada odete, kako da svoje vrijeme provedete lepo i kvalitetno, a i kreativno.